Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Sad danas sam pripremila potrošene proizvode. Strpala sam ih u ovu DM kesu kao i uvek. Uvek to radim zato što mi je najlakše da okačim u jednom ćošku pored mog make-up stola tu kesu. I onda svaki put kad nešto potrošim ja ubacim u kesu. I onda kad vidim da je kesa onako malo punija, ja kažem ok Majo, danas snimaš video. Tako da, žela sam da vam snimim video jer su neke malo veće stvari počele da se talože u ovoj kesi. Tako da, ako želite da vidite šta sve ima tu, ostanite da gledate. Krenemo od kupke. Već sam je pokazivala u potrošenim proizvodima, ovo mi je druga po redu. U pitanju je Johnson Body Care. Sviđa mi se ova kupka. Jako lepo miriše, neću da se ponavljam, dakle lepo miriše, gustina je onako normalna, ne volim mnogo guste kupke, tako da ovo mi je, čini mi se, poslednje vrijeme bila omiljena kupka u tušu, tako da stalno sam je koristila. Idemo dalje, sljedeća stvar je ovaj šampon Dr. Tuna od Belog Luka. Ja zadnjih recimo pa jedno 3 mjeseca sigurno koristim ovaj šampon. Obožavam da ga koristim, jako mi se sviđa. Čak i kad idem kod frizera nosim svoj šampon i svoje pakovanje. Tako da kupila sam još jedan. Ako vam već nisam pokazala u nekom videu, kupila sam još jedan, tako da nastavit ću da ga koristim. Sljedeća stvar je ovaj medicinski benzin. Relativno skoro sam snimila video o tome kako čistim četkice onako kada mi treba neko brzinsko čišćenje sa medicinskim benzinom. Dosta devojka mi je pisalo da im je to bukvalno otkrovenje i da obožavaju tako sada da čiste četkice kada im treba onako nešto baš baš brzinski. Tako da mnogo mi je drago da mi se toliko njih javilo i obavezno probajte ako niste, dakle, medicinski benzin. Hoću da vam ostavim ispod ovog videa link ka tom videu da pogledate ako vas zanima kako da jako brzo očistite četkice. Ima dosta maski. Opet. Mada dosta sam njih i pobacala, ali sada ću da vidim šta sve ima od maski ovde da je korišćeno. Dakle, imam dve ove Balejne. Meni je ova maska, znači, bukvalno otkrovenje. Vidjela sam jedan dan da je na popustu prošle nedelje, čini mi se, u DM-u i kupila sam baš dosta komada. Svaki put kada mi treba, onako da mi lice bude malo zaglađenije, pore budu suženije, koristim ovu sheet masku. Dakle, u pitanju je sheet maska i sada je trenutno na akciju DM-u, ne znam kada ćete ovo gledati, ali maska je zaista fantastična i valja kupiti, pa prosto barem dva puta nedeljno koristiti tu masku. Sljedeća maska je ova Gold Wrapping Eye Mask od M-Beauty-a. Ovu masku jako volim da koristim i stvarno mi pomaže za taj predeo ispod očiju. Ova je više na anti-age strani, kao sa kolagenom. Znam da dosta njih voli i onu srebrnu, ali ja sam se nešto više klala u ovu, tako da meni je ova maska super. I sljedeća je peel off od Balea. Dakle, meni je ova maska stvarno bila super. Lepo mi je skinula te mrtve ćelije sa kože, bukvalno sam je skinula u jednom potezu sa lica. Drži se otprilike 20 minuta. Ne sviđa mi se što ima alkohola u sebi i zbog toga ne znam da li će više kupovati, ali ovako kao maska mi je zaista bila efektna što se tiče svih onih mrtvih ćelija sa kože. Koža mi je bila glatka i onako zaglađena, lepa, tako da stvarno nisam imala neko loše iskustvo sa njom, ali ne volim kada stvari imaju alkohola u sebi. Sljedeća stvar su ovi bikovi žileti, to su ovi Pure u kome imate 4 komada. Zaista sam volila u posljednje vrijeme da ih koristim. Toliko oduševljena kao onim bikovim gdje imate 5, onim manjim, njih baš volim da koristim. Tada nisu bili pa sam uzela ove i zaista su mi bili ok. Nešto pretjerano mnogo puta isekla sa njima, to jest ne znam da li sam se isekla uopšte nekad sa njima. Super su, možete da ih koristite nekoliko puta, tako da stvarno su super. I tu su ovi Klinikovi tuferi, novi, omiljeni, njih volim da koristim u posljednje vrijeme i kupila sam zalihu, tamo imam dosta.
Sljedeća stvar je Beauty Blender. Ovo je Real Techniques-ov. Poprilično je gotov i rešila sam da ga bacim. Ovdje mi je pukao. Tako da moram da kupim nov. Vidjela sam sada na Instagramu da ima, to jest na njihovom Instagram profilu, da ima nekih pakovanja gdje ima baš mnogo i voljela bi to pakovanje da pronađem, još uvijek ga nema kod nas. Gledala sam na njihovom sajtu, ima dosta novih proizvoda i nikako da se nakanim nešto da poručim, ali ovo mi je jedan od omiljenih blendera, tako da morat ću da ga uzmem ponovo. E, sljedeća stvar o kojoj želim da pričam jeste Colinos pasta za zube. Zašto? Zato što sam do relativno skoro koristila medicinsku pastu za zube koja košta tipa oko 500 dinara i nisam imala bukvalno nikakve, ali nikakve, kao da nema dejstvo. Nikakav efekat nisam imala od te paste i onda sam uzela ovu koja košta 200 dinara, čini mi se, u DM-u i bukvalno sam se oduševila. Zubi su mi bili 100 puta belji nego kada sam koristila tu medicinsku pastu koja je kao obećavala da izbeljuje zube, tako da u poslednje vreme koristim samo ovu pastu. Sljedeća stvar je NYX-ov HD Finishing Powder, ovo je banana puder, njega sam kupila igrom slučaja, pošto nije bilo onog u prahu koji obožavam da koristim. Ali, kao što možete da vidite, i ovaj sam potrošila. Svideo mi se, malo je imao veći flashback na fotografijama od onog koji je u prahu, ali kada lepo izblendate, bude onako baš odličan, tako da sviđao mi se i vola sam da ga koristim. Mislim da ću kupiti opet, ali ću opet uzeti onaj u prahu ako ga nađem, s tim što sam primetila da su mu promenili pakovanje, a svaki put kada promene na NYX-u pakovanje, promeni se i sam proizvod. Ne znam zašto, ali apelujem, znači molim vas, nemojte da menjate formulu ako menjate pakovanje. Idemo dalje. Htjela sam da pričam o ovom lepku. Ovo, verovatno nekom neće imati smisla, ali oni koji rade na dogradnju trepavica, njima će ovo možda biti zanimljivo. Meni je ovaj lepak bukvalno katastrofa. Uzela sam ga samo zato što ne postoji mogućnost iritacije, ali vi ne možete da verujete. Od kako sam ga uzela, on se razvlačio kao žvaka. Niste mogli lepo da radite sa njim, znači kad uzmete trepavicu na pincetu, umočite u lepak, ono se toliko razvlači. Znači, ne znam, veću glupost u životu nisam probala, tako da nikad ga više neću kupiti. Sljedeća stvar je dnevna krema Love Nature od Oriflame-a. Ovu kremu ja mislim jedem, ne trošim nego jedem bukvalno. Natapam lice sa njom, jako mi se sviđa, mada mislim da bi trebala možda malo da promenim prosto. U redu, palo je. Moram da promenim prosto zato što, mislim, ne valja koristiti jednu kremu konstantno ceo život. Morate menjati nešto čisto radi vaše kože jer se koža zasiti. Ali odlična mi je i imam tamo u neseseru, čini mi se, više od pola nove. Tako da ne znam da li ću opet kupovati. Možda, sviđa mi se, ali kada prođe neki vremenski period, jer mislim da mi je potrebno nešto novo, hidrantno za kožu. Sljedeća stvar koju sam ja potrošila jeste ovaj Sigmin šampon za pranje četkica. Super je prao četkice, ali čini mi se da to sam isto uspevala da uradim i sa kokosovim uljem, tako da ne znam da li ću ga opet uzimati. I posljednja stvar jeste još jedan ovaj The Ordinary primer koji je gotov. Znači, bukvalno sam ga isekla i iscedila sve iz njega, više ga nema. Zaista sam obožavala da ga koristim i za nekih 6 evra dobijete odličan primer. Ima silikona, ali ima i nekih hidratacije u njemu, tako da kakav god da vam je lice, ovaj primer je odličan i opet ću morati da ga kupim. Dakle, to su bili ti proizvodi. Ako ste koristili nešto od ovih proizvoda, obavezno mi ostavite komentar kakvi su vaši utisci. Hvala vam puno što ste došli na moj kanal i pogledali ovaj video. Pretplatite se ako već niste i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!